Hrčeš ili još gore, živiš sa nekim ko hrče. Gotovo je nemoguće da zaspim. Tata tako glasno hrče. Hrkanje je ozbiljan problem koji može ometati san. Nije ni čudo što se ujutru probudiš izmoren i neispavan. Neprospavana noć može prouzrokovati glavobolje, oslabiti imunološki sistem, smanjiti koncentraciju na radnom mestu i pokvariti raspoloženje. A ako si ti onaj koji hrče, hrkanje može imati negativnih posljedica po tvoje zdravlje. To je velik problem, ali sada je tu Snore Solution. Pozdrav i dobrodošli. Ako ti ili tvoj partner hrčete, imate sreće što ste uhvatili ovu emisiju. Snore Solution je najefikasnije rješenje protiv hrkanja koje će ti napokon omogućiti san koji zaslužuješ. Ovako funkcioniše. Kada utoneš u san, mišići koji ti okružuju sistem za disanje se opuštaju, ograničavajući protok vazduha. Stvaraju se vibracije između mišića i zidova grla, tako dolazi do glasnog hrkanja. Kada se nosi Snore Solution, vilica se prilagodi na idealnu poziciju, a jezik se pomiče gore prema nepcu. Kanali za protok vazduha ostaju otvoreni i ne dolazi više do hrkanja. Snore Solution je tako jednostavan za korišćenje. Dovoljno je namestiti ga u usta pre spavanja. Dostupan je u 2 veličine, jedan za muškarce i jedan za žene. Prilagođava se svakoj vilici. Tako je udoban da nećete ni primetiti da ga nosite. Nećeš hrkati nikad više. Nikad pre nije bilo tako jednostavno rešiti se problema hrkanja do Snore Solutiona. Skoro smo raskinuli jer je hrkao. Bilo je grozno. Nisam ni znao da hrčem. Čvrsto sam spavao i osjetio sam da me ona stalno drma. Sada, od kada sam ga stavio, napokon mogu mirno da spavam cijelu noć, bez da me neko budi i gura. Osjećam se življe i vedrije više nego posljednjih godina. Hvala ti puno, Snore Solution. Pokazat ću vam kako dobro funkcioniše Snore Solution. Dakle, vršili smo brojna istraživanja u snu kako bi pratili ko hrče najglasnije. Evo rezultata sna osoba koje ne nose Snore Solution. Možete li uopšte zamisliti da zaspite uz ovakvu buku? Sada smo ga zamolili da isproba Snore Solution. Wow, čujete li to? Tišina, uopšte više ne hrče. Neverovatna promjena. I sve to bez opasnih hiruških zahvata ili skupih aparatura. Ako napokon želiš mirno da spavaš preko noći, vreme je da rešiš svoj problem i naručiš Snore Solution. Evo kako. Hrkanje sprečava odmoran i kvalitetan san, ali sada je dovoljno namestiti Snore Solution u usta pre spavanja. Snore Solution otvara disajne puteve i pospešuje prestanak hrkanja. Snore Solution dostupan je u 2 veličine, za muškarce i za žene. Napokon ćeš imati čvrst i odmoran san koji zaslužuješ. Probudit ćeš se svež i pun energije. Stomatolozi nude slične uređaje protiv hrkanja koji koštaju više od 20.000 dinara, ali ako naručiš odmah, dobit ćeš Snore Solution klinički testiran po ovoj fantastičnoj ponudi od 3.999 dinara. Radi se o revolucionarnom proizvodu pomoću kog ćeš napokon imati miran i vedar san. Naruči Snore Solution odmah. Ako ti ili tvoj partner hrčete, gledate pravu emisiju. Snore Solution je najefikasnije rješenje protiv hrkanja. Evo zašto. Kad se uspavate, mišići i tkivo u grlu se opuste, protok vazduha je ograničen, a resica vibrira poput zvona, stvarajući tako glasan zvuk hrkanja. Ali uz Snore Solution vilica je lagano pomaknuta prema napred, a jezik je u povišenoj poziciji prema nepcu. Kanali za protok vazduha ostaju otvoreni i više ne dolazi do hrkanja. Snore Solution je tako jednostavan za korišćenje. Dovoljno je da ga namestite u usta pre spavanja. Zbog kvalitetnih materijala i mogućnosti prilagođavanja, prilagođava se svakoj vilici. Nećete ni primetiti da ga nosite. Uz Snore Solution ti i tvoj partner i cela tvoja porodica moći ćete noću da spavate na miru. Hrkao je celu noć. Bilo je grozno. Nisam mogla da zaspim ni minut. Da bi ona mogla da se naspava, išao sam da spavam na kauču, ali nisam mogao dobro da spavam. Počeli smo koristiti Snore Solution i od tada nemamo više problema. Sada napokon možemo spavati u istoj sobi. I uspevamo da zaspimo. Seti se posljednjeg puta kada je tvoj partner hrkao. Učinila bi sve samo da prestane. Sada je to moguće.
Naruči sada Snore Solution i uživaj u čvrstom i odmornom snu koji je preko potreban i u kvalitetnom životu koji zaslužuješ. Ovo je tvoja prilika da konačno rešiš problem. Naruči odmah. Zvuči vam poznato? Seti se samo svih trenutaka kada nisi mogla da zaspiš jer je partner do tebe hrkao. Teško je pomisliti da čak i kada zaspiš, nečije hrkanje može omesti najdublji nivo sna, REM fazu. Nije čudo što se budimo tako umorni. Nedostatak sna može prouzrokovati glavobolje, oslabiti imunološki sistem, smanjiti koncentraciju na radnom mestu i pokvariti raspoloženje. Hrkanje je ozbiljan problem. Upravo zato ti je potreban Snore Solution, siguran i efikasan način da se potpuno rešiš hrkanja i mirno spavaš noću. Ovako funkcioniše Snore Solution. Noću mišići se opuste, ograničavajući protok vazduha, stvarajući uz resicu efekat zvona. Snore Solution kontroliše vilicu i jezik na način da ostavlja prohodne disajne kanale, uklanjajući tako problem hrkanja. Dovoljno je namestiti ga u usta pre spavanja. Dostupan je u 2 veličine, za muškarce i za žene. Prilagođava se svakoj vilici i tako je udoban da nećete ni primetiti da ga nosite. Sada ti i tvoj partner možete uživati u mirnom i tihom snu. Moj tata je napokon prestao da hrče. Sad smo zbog toga svi srećni. Probudite se tako odmorni, živahni, spremni na fenomenalan dan. Snore Solution mi je promenio život. Puno bolje spavam i osjećam se bolje ceo dan. Slični uređaji protiv hrkanja kod stomatologa koštaju više od 20.000 dinara. Dakle, moglo bi se očekivati da će i Snore Solution koštati oko 10.000 dinara i vredelo bi svaki dinar. Ali samo putem ove TV ponude naruči odmah i dobit ćeš Snore Solution po neverovatnoj ceni od 3.999 dinara. Radi se o revolucionarnom proizvodu pomoću kog ćeš napokon imati miran i vedar san. Naruči Snore Solution odmah. Napokon ćeš imati čvrst i odmoran san koji tvoje telo zaslužuje. Naruči odmah. Nazovi odmah i naruči svoj Snore Solution, a ako naručiš 2, dobit ćeš ih za samo 5.999 dinara. Ovo je ekskluzivna TV ponuda koju nećeš nigde naći, tako da je tvoj poziv ključan. Što pre naručiš, pre ćeš se rešiti problema hrkanja jednom za uvek. Napokon postoji način da ostvariš miran i vedar san svake noći. Hrčeš ili još gore, živiš sa nekim ko hrče. Gotovo je nemoguće da zaspim. Tata tako glasno hrče. Hrkanje je ozbiljan problem koji može ometati san. Nije ni čudo što se ujutru probudiš izmoren i neispavan. Neprospavana noć može prouzrokovati glavobolje, oslabiti imunološki sistem, smanjiti koncentraciju na radnom mestu i pokvariti raspoloženje. A ako si ti onaj koji hrče, hrkanje može imati negativnih posljedica po tvoje zdravlje. To je velik problem, ali sada je tu Snore Solution. Pozdrav i dobrodošli. Ako ti ili tvoj partner hrčete, imate sreće što ste uhvatili ovu emisiju. Snore Solution je najefikasnije rešenje protiv hrkanja koje će ti napokon omogućiti san koji zaslužuješ. Ovako funkcioniše. Kada utoneš u san, mišići koji ti okružuju sistem za disanje se opuštaju, ograničavajući protok vazduha. Stvaraju se vibracije između mišića i zidova grla, tako dolazi do glasnog hrkanja. Kada se nosi Snore Solution, vilica se prilagodi na idealnu poziciju, a jezik se pomiče gore prema nepcu. Kanali za protok vazduha ostaju otvoreni i ne dolazi više do hrkanja. Snore Solution je tako jednostavan za korišćenje. Dovoljno je namestiti ga u usta pre spavanja. Dostupan je u 2 veličine, jedan za muškarce i jedan za žene. Prilagođava se svakoj vilici. Tako je udoban da nećete ni primetiti da ga nosite. Nećeš hrkati nikad više. Nikad pre nije bilo tako jednostavno rešiti se problema hrkanja do Snore Solutiona. Skoro smo raskinuli jer je hrkao. Bilo je grozno. Nisam ni znao da hrčem, čvrsto sam spavao i osjetio sam da me ona stalno drma. Sada, od kada sam ga stavio, napokon mogu mirno da spavam cijelu noć, bez da me neko budi i gura. Osjećam se življe i vedrije više nego poslednjih godina. Hvala ti puno, Snore Solution. Pokazat ću vam kako dobro funkcioniše Snore Solution. Dakle, vršili smo brojna istraživanja u snu kako bi pratili ko hrče najglasnije. Evo rezultata sna osoba koje ne nose Snore Solution. Možete li uopšte zamisliti da zaspite uz ovakvu buku? Sada smo ga zamolili da isproba Snore Solution. Wow, čujete li to?
tišina, uopšte više ne hrče. Neverovatna promena. I sve to bez opasnih hiruških zahvata ili skupih aparatura. Ako napokon želiš mirno da spavaš preko noći, vreme je da rešiš svoj problem i naručiš Snore Solution. Evo kako. Hrkanje sprečava odmoran i kvalitetan san, ali sada je dovoljno namestiti Snore Solution u usta pre spavanja. Snore Solution otvara disajne puteve i pospešuje prestanak hrkanja. Snore Solution dostupan je u 2 veličine, za muškarce i za žene. Napokon ćeš imati čvrst i odmoran san koji zaslužuješ. Probudit ćeš se svež i pun energije. Stomatolozi nude slične uređaje protiv hrkanja koji koštaju više od 20.000 dinara, ali ako naručiš odmah, dobit ćeš Snore Solution klinički testiran po ovoj fantastičnoj ponudi od 3.999 dinara. Radi se o revolucionarnom proizvodu pomoću kog ćeš napokon imati miran i vedar san. Naruči Snore Solution odmah. Ako ti ili tvoj partner hrčete, gledate pravu emisiju. Snore Solution je najefikasnije rešenje protiv hrkanja. Evo zašto. Kad se uspavate, mišići i tkiva u grlu se opuste, protok vazduha je ograničen, a resica vibrira poput zvona, stvarajući tako glasan zvuk hrkanja. Ali uz Snore Solution vilica je lagano pomaknuta prema napred, a jezik je u povišenoj poziciji prema nepcu. Kanali za protok vazduha ostaju otvoreni i više ne dolazi do hrkanja. Snore Solution je tako jednostavan za korišćenje. Dovoljno je da ga namestite u usta pre spavanja. Zbog kvalitetnih materijala i mogućnosti prilagođavanja, prilagođava se svakoj vilici. Nećete ni primetiti da ga nosite. Uz Snore Solution ti i tvoj partner i cela tvoja porodica moći ćete noću da spavate na miru. Hrkao je celu noć. Bilo je grozno. Nisam mogla da zaspim ni minut. Da bi ona mogla da se naspava, išao sam da spavam na kauču, ali nisam mogao dobro da spavam. Počeli smo koristiti Snore Solution i od tada nemamo više problema. Sada napokon možemo spavati u istoj sobi. I uspevamo da zaspimo. Seti se posljednjeg puta kada je tvoj partner hrkao. Učinila bi sve samo da prestane. Sada je to moguće. Naruči sada Snore Solution i uživaj u čvrstom i odmornom snu koji je preko potreban i u kvalitetnom životu koji zaslužuješ. Ovo je tvoja prilika da konačno rešiš problem. Naruči odmah. Zvuči vam poznato. Seti se samo svih trenutaka kada nisi mogla da zaspiš jer je partner do tebe hrkao. Teško je pomisliti da čak i kada zaspiš, nečije hrkanje može omesti najdublji nivo sna, REM fazu. Nije čudo što se budimo tako umorni. Nedostatak sna može prouzrokovati glavobolje, oslabiti imunološki sistem, smanjiti koncentraciju na radnom mestu i pokvariti raspoloženje. Hrkanje je ozbiljan problem. Upravo zato ti je potreban Snore Solution, siguran i efikasan način da se potpuno rešiš hrkanja i mirno spavaš noću. Ovako funkcioniše Snore Solution. Noću mišići se opuste, ograničavajući protok vazduha, stvarajući uz resicu efekat zvona. Snore Solution kontroliše vilicu i jezik na način da ostavlja prohodne disajne kanale, uklanjajući tako problem hrkanja. Dovoljno je namestiti ga u usta pre spavanja. Dostupan je u 2 veličine, za muškarce i za žene. Prilagođava se svakoj vilici i tako je udoban da nećete ni primetiti da ga nosite. Sada ti i tvoj partner možete uživati u mirnom i tihom snu. Moj tata je napokon prestao da hrče. Sad smo zbog toga svi srećni. Probudite se tako odmorni, živahni, spremni na fenomenalan dan. Snore Solution mi je promenio život. Puno bolje spavam i osjećam se bolje ceo dan. Slični uređaji protiv hrkanja kod stomatologa koštaju više od 20.000 dinara. Dakle, moglo bi se očekivati da će i Snore Solution koštati oko 10.000 dinara i vredelo bi svaki dinar. Ali samo putem ove TV ponude naruči odmah i dobit ćeš Snore Solution po neverovatnoj ceni od 3.999 dinara. Radi se o revolucionarnom proizvodu pomoću kog ćeš napokon imati miran i vedar san. Naruči Snore Solution odmah. Napokon ćeš imati čvrst i odmoran san koji tvoje telo zaslužuje.
Naruči odmah. Nazovi odmah i naruči svoj Snore Solution, a ako naručiš 2, dobit ćeš ih za samo 5.999 dinara. Ovo je ekskluzivna TV ponuda koju nećeš nigde naći, tako da je tvoj poziv ključan. Što pre naručiš, pre ćeš se rešiti problema hrkanja jednom za uvek. Naruči Snore Solution odmah.